Ove godine smo zaista imali finu saradnju u smislu i dogovora oko nivoa vode u kompenzacionom bazenu 1 i prebacivanju putem sifona ispod Nišave u kompenzacioni bazen 2, te iskorišćenja te vode za potrebe gradskog kupališta. Ono što je bilo ranije, ja ne bih o tome, znači pričat ćemo o stvarima koje jesu i koje dolaze. Znam da je postojala ideja lokalne samouprave o tome da se investira u objekte na, da kažem, kompenzacionom bazenu 2, odnosno popularnom gradskom kupalištu. Međutim, oko toga ništa nemamo ideje, da kažem, napismeno, niti imamo neku projektnu dokumentaciju. Krajem 80. godina je za taj bazen, za kompenzacioni bazen 2, postojala ideja o stvaranju jednog sportsko-rekreativnog centra, što bi se moderno reklo akvaparkom. Međutim, to nije realizovano zbog dolaska 90. godina i raznoraznih drugih stvari. O problemu zamene, što rekao ste, pojedinih objekata na relaciji lokalna samouprava, hidroelektrana Pirot, ne bi u ovom trenutku pričao, jer smatram da nisam kompetentan za to. Ipak su to, to je vlasništvo države, mi smo samo korisnici svih objekata. Tako da može da se dogovara u tom smislu, postoje ugovori koji podrazumevaju takozvano iznajmljivanje objekata na dugoročni period, što bi se naravno sve regulisalo takvim ugovorima, pa je naravno i to moguće, dakle sve je stvar dogovora.